Dobar dan i dobrodošli u Top Fishing Specijal. U ovoj epizodi ću vam predstavljati štap Dam Cult X. Ovo je štap koji je praktično namenjen za štuku, smuđa i bandara. Ovdje ću vam predstaviti dva štapa kako biste mogli da vidite različitost neke akcije. Također, kod ovog štapa postoji jako velika gama različitih modela, od ultralighta do štapova za teško varličarenje, praktično znači do štapova koji bacaju 80 grama. Dam Cult X je urađen od TC30 karbona blank, ima izuzetno fine sprovodnike koji imaju jednu stopu. Malo su širi sprovodnici nego recimo na Nanoflexu, tako da ja onako kako ga gledam, ovo je zaista baš pravi varličarski štap. Ovdje u ruci držim štap od 2,70, bacanja 20 do 80 grama. Ako možete da vidite koji je raspon praktično samog bacanja ovog štapa, ručka je podeljena, gornji deo je od plute, donji deo je od Eva pene. Također ima i ovaj dodatak za kačenje varalice sa strane. Sam grafit, to jest blank, je izuzetno lepo urađen, izuzetno lepo pletenje ima. I u ovom delu ima izuzetno debeo blank, što se meni sviđa, deluje mi kao izuzetno jak štap koji može da izdrži ozbiljnu ribu, ali kažem, ova serija štapova je praktično predviđena za ribolov praktično od bandara, pastrmke, preko štuke i smuđa. Naravno, ukoliko dođete i uhvatite nekog somena, recimo ovaj 80 grama, ja verujem da će on lepo da se izbori i sa njim. On je u odnosu recimo na Nanoflex malo tvrđi, to jest malo brži štap. Možete da vidite kako reaguje na treskanje. Znači on se praktično savija opet u tom prvom delu, ali je znatno brže zaustavlja štap. Dakle, štap koji je osjetljiviji i recimo ovaj 80 gramac je po meni odličan za neko ozbiljnije džigovanje smuđa na nekim težim terenima gde se koriste teže glave, recimo 40 ili 30 grama. Tako da, po meni ovaj štap je recimo baš idealan za džigovanje, odlično izbalansiran, kao što možete vidjeti. Znači, kad dođe mašinica ovdje, on praktično leži ravno. Sad ću zamoliti Vladana da ga savije. Kao što vidite, dakle, savija se samo taj početni deo, što označava da je štap izuzetno brz i izuzetno jak. Evo, ja ga natežem ovdje sada poprilično i ovaj štap izdržava. Znači, jedan od štapova koji se meni zaista sviđa, ima lepi dizajn i sve. Sada ću predstaviti jedan lakši model. Ovo je štap 2,40, 15 do 53 grama. Izuzetno lagan štap. Dakle, bukvalno ga ne osjetite u ruci. Ovaj štap ima MH akciju, što znači da se on savija negde do svoje sredine. Što ću ja sad zamoliti Vladana da nam pokaže. Kao što vidite, evo, znači malo jače savijenje, malo osjetljiviji štap. Ako ga recimo koristite za klasičan spinning, da ćete koristiti woblere ili ćete koristiti lagane džigove ili eventualno metalne varalice. Znači, zaista lep štap za pravi spinning. Također, u gami ovih štapova ima mnogo modela različitih dužina, različitih gramaža, sa sličnim ovim blankom i sa različitim akcijama. Dakle, kod njega idu akcije
od L akcije koja se praktično savija ceo štap i bacanja do 8 grama i imate do tih 80 grama bacanja. Takođe imate i različite vidove ovog štapa, različite forme, to morate pogledati naravno u katalogu. Imate i štap koji se kratko pakuje kao travel model, koji je meni veoma interesantan, dakle može da stane u kofer i možete ga nositi svuda. Tako da, izuzetan štap, možete ga poneti i na more i pecati sa obale i uživati u ovom štapu. Tako da, eto, moja neka topla preporuka, ovaj štap zaista, zaista prelep. Takođe ima ovu prelepu dršku koja zaista divno leži u ruci. Eto, to je neka predstava ovog štapa Damm Cult X.